Ok, sekiraši, danas predstavljamo ovu alatkicu koja dolazi uz Asus ROG X670E Extreme matičnu ploču. Ovom alatkom možete da izmerite sve 3 grane na vašoj matičnoj ploči ili uređaju, odnosno napon. Hajde da vidimo kako sve to funkcioniše nakon introa. Kada bi htjeli da ukratko objasnimo šta je ovaj uređaj, rekli bismo da je ovo nešto između kvalitetnog unimera i ne baš mnogo kvalitetnog osciloskopa. Ali svejedno, jako korisna alatka kada se tiče dijagnostike. U sam Asus TrueVoltition ploču dobijemo i 4 propratna kablića sa kojim povezujemo sam uređaj sa matičnom pločom ili na neki drugi računar, konkretno laptop. Pa sa tim u vezi dolazi USB micro B na USB 2.0 internal header kabel, kao i USB micro B na USB A. Uređaj posjeduje 3 kanala za snimanje, to jest prikazivanje napona. Također posjeduje opciju da prikačite uređaj na OSC Sense pinove na matičnoj ploči. OSC Sense pinovi dozvoljavaju da sam uređaj beleži 3 parametra vezana za procesor. Možemo da pratimo ključne parametre procesora, to jest napone i njihove oscilacije za V-Core, SoC i finalni napon procesora. Po time mislimo koliki napon vuče procesor sa svim njegovim delovima. Ok, znamo šta ćete reći. Sve ovo može da radi i HV Info, to je istina, ali i delimično, tako da hajde da elaboriramo. TrueVoltition dozvoljava da mnogo preciznije merite i beležite oscilacije napona. Također nudi dodatne opcije merenja, kao što su merenje na 5V i 12V granama, te vam daje direktnije brojke nego HV Info. Jednostavno rečeno, TrueVoltition će brže izmeriti oscilacije napona i zabeležiti sve to u grafikonu, gdje ćete jasno moći da vidite da li je negde došlo do abnormalnih vrednosti. Zato smo i rekli da ova alatkica moćna kao kvalitetan unimer, ali ipak ne meri dovoljno brzo kao kvalitetan osciloskop. Šta može kvalitetan osciloskop bolje da uradi? Može još preciznije da izmeri oscilacije napona, odnosno šum, to jest prikaže preciznije krive, to jest talase. Vratimo se sada na TrueVoltition. Da bi dobili 5V granu i 12V granu, morat ćete da pratite uputstvo jer zahteva menjanje pozicije samih džampera na adekvatnu poziciju. Uređaj samim tim je preporučen za napredne korisnike, odnosno overclockere, jer ako pogrešite, spalit ćete MCU, to jest sam uređaj. Ako želite da premostite da uređaj radi u 5V modu umjesto 3,3V modu, morat ćete da sve džampere pomerite jedno mesto u levo. Ako želite 12V, morat ćete da pomerite gornji džamper skroz u desnu poziciju, dok donji džamperi treba biti u levoj. Uglavnom, pratite RTFM proceduru. Za vas koji niste upoznati sa RTFM procedurom, pronađite u komentarima šta to tačno znači, jer će sigurno neko od sekiraša to da vam objasni ako ne znate. Za ovu matičnu ploču nema smisla pokazivati 5V i 12V granu, jer u našim testiranjima smo primetili, ma šta god radili, napon nije mrdnuo sa 4,99 i 12V. Možda će imati smisla ako merimo na lošijem napajanju ili skupljoj grafičkoj kartici, s obzirom da se u test benchu nalazila 1080 Ti kartica. Imajte na umu da džamperi u svakom momentu trebaju da budu ravni, to jest paralelni između sebe, sem kada merite 12V granu. Ok, sve do sada što smo objasnili bilo na hardverskom nivou. Hajde sada da se bacimo na softver i praksu. Potrebno je da skinete softver preko stranice vaše Asus matične ploče. Kada ga instalirate i pokrenete, pokrenut će se command prompt i web browser, to jest dva prozora. Sam command prompt je output samog softvera gde možete da vidite šta softver radi i da li postoji neki error, odnosno greška. Kao što vidite iz priloženog, kontrolišite sve preko web brauzera u grafičkom interfejsu koji je jednostavan i pregledan. Pošto smo primetili da sam program funkcioniše preko localhost IP adrese i ima svoj određeni port, probali smo da pristupimo sa drugog uređaja na mreži, međutim to nije moguće. Bilo bi lepo kada bi to moglo da se odradi i da sa telefona ili laptopa pristupite dok sam računar koji overclockujete možete da pratite. Bilo kako bilo, ovo je naša mala sugestija Asusu, ali ovo nije nešto što je game changer, to jest ne pravi ovaj uređaj lošim, jer sve dobro funkcioniše i preko kabla. U samom softveru možemo da vidimo dva taba, Oscilloscope System i Data Analysis. Oscilloscope System prozor vam služi da u realnom vremenu pratite napone i njihove oscilacije. U gornjem delu vidimo filtere za kanale gde možemo da ih uključujemo, odnosno isključujemo, i samim tim imamo pregledniju tabelu. Sa desne strane vidimo parametre uz pomoć kojih možemo da napravimo naš grafikon preciznijim ili preglednijim, ili jedno i drugo istovremeno. Naša jedina zamerka je na pomalo konfuzne opise stavki gde je konkretno trebalo da vrednosti milivolti budu u sufiksu brojke,
a isto važi i za procente. Jedna od bitnih opcija je opcija Magnitude, gde zapravo zadajemo softveru koju granu želimo da pratimo. Imajte na umu da ako ne zadate odgovarajuću granu, sasvim je logično da ćete dobiti apsolutno pogrešne iščitavanja. True Voltition pokrećemo pritiskom na plavi start taster i naravno tek onda on kreće u rad. Dole desno možemo da vidimo tačne parametre u vidu maksimalne, minimalne i prosečne vrednosti za napon koji merimo. Jako dobra stavka ovog interfejsa je što imamo red tastera koje možemo da koristimo da se lakše snađemo u samom grafikonu. Pritom je određeno da sve te funkcije možemo pozivati i mišem. Konkretno zoom in, zoom out, pan ili da selektivno zoomiramo na neki određeni deo u grafikonu. Kada pređemo mišem preko grafikona, možemo da vidimo tu gde nam je miš, tačni napon tog kanala, te kada je taj napon zabeležen u odnosu na sample rate koji smo setovali. Kada pričamo o sample rate-u, to se odnosi na vremenski interval u kome će True Voltition da zabeleži taj neki napon. Konkretno mogu se izabrati samo dve vrednosti, to jest 10,2 kHz odnosno 20,4 kHz. I upravo zbog toga smo na početku rekli da True Voltition ne može da se meri sa kvalitetnim ili bolje, preciznije rečeno sa super brzim osiloskopima, ali i tekako može sa baš kvalitetnim unimerima. Suština je da sa True Voltitionom možemo mnogo preciznije i kvalitetnije da izmerimo oscilacije napona i kada su se one desile u odnosu na bilo koji software tog tipa i unimer. Ok, to je bilo to vezano za osciloskop System Tab u kome smo radili monitoring parametara u realnom vremenu. Sa druge strane, Data Analysis sekcija nam služi za detaljniju analizu jer beleži dosta više podataka koje kasnije možemo da analiziramo. Kada se pokrene snimanje, od tog momenta snima sve te parametre, a kada zaustavite snimanje treba mu par sekundi da iskalkuliše i onda vam nudi opciju da sačuvate to u CSV format. Ova opcija nas je oduševila jer taj tip fajla može da se samim tim otvori u Excelu i kasnije napravi lep grafikon koji možemo da prikažemo ili da ga prikažete nekom. Šta je drugačije u podešavanjima ove sekcije u odnosu na prethodnu? Svi oni filteri su nam zamenjeni sa samo dve opcije, upper limit i lower limit. Kada podesimo tu sekciju u donjem delu nam prikazuje out percentage, koliko je taj neki napon izašao iz limita koji su mi podesili. Kada selektujete bilo koji parametar, možete da kliknete hamburger meni, odnosno ove tri tačkice, i možete da kopirate tu vrednost. Kada sačuvate fajl, sačekajte par momenata, jer će vam onda izbaciti u samom prozoru parametre koje možete da analizirate, a vezani su za napon. Maksimum, minimum, potpuna i standardna devijacija, te prosečan napon. Poslednje dve sekcije se odnose na CV, odnosno channel voltage i out percentage, i one su vezane za gornji i donji limit. Ok, kako tumačimo ove rezultate? To bukvalno zavisi od toga kakav hardware imate, to jest u zavisnosti kakav posjedujete. Primjera radi, overclockujemo procesor i koristimo tečni azot da bi ga ohladili, a u tom scenariju se koriste abnormalni naponi da bi postigli neki svetski rekord ili postigli neki vrhunski rezultat. Primjera radi, pustili smo Cinebench R23 test i setovali smo napon procesora na 1,55 V i test nam puca na nekom određenom delu, a pritom smo podesili frekvenciju za koju smo sigurni da nije problematična na tečnom azotu. Uz pomoć HV Infoa mi ne vidimo zbog njegove brzine osvežavanja da li je procesor imao neku oscilaciju napona koja je verovatno prouzrokovala crash samog testa. Sa True Voltitionom ćemo moći da vidimo tačno u kom momentu i koja je vrednost, odnosno taj neki napon nam je pravio problem. Ako je taj neki napon bio konstantan na 1,55 V i u tom momentu kada se desio crash pao na 1,4 ili pikovao previše na 1,6, došlo je do nedovoljnog ili prevelikog napona za tu neku zadatu frekvenciju, pa je sami tim došlo do pucanja aplikacije, odnosno crasha. Što nam opet govori da je True Voltition zaista koristan alat za detaljniju analizu. Nakon ustanovljenog problema možemo se vratiti u BIOS matične ploče i promeniti vrednost za load line calibration kako bi procesor obezbedili stabilniji rad tokom ekstremnog overclocka. E sad, ne mora da se True Voltition koristi u ekstremnim situacijama, ovo možda bude jako koristan alat prilikom samog testiranja hardvera. Malo pa nam se pojavi neko u okviru serijala Nisam servis, neko sa problematičnom grafičkom kartom ili napajanjem. Uz True Voltition možemo mnogo brže da dijagnostifikujemo problem, odnosno da odemo korak dalje u odnosu na klasičnu metodu eliminacije hardvera, gde ćemo u ovom slučaju, pored dijagnostifikovanja koja je komponenta problem, moći da dijagnostifikujemo i šta je problem. Naravno, ako je problem na nivou napona komponente. Ok, pogledajte opet ovo uređaj. Ovo je samo jedna od komponenti koja dolazi uz Asus Crosshair i Maximus matične ploče, a mi ovde pričamo već 10 minuta samo o ome. Pa bismo zamolili kada sledeći put predstavimo ovakvu ekstremnu
ekstravagantnu matičnu ploču kao što je Asus X670E Crosshair Extreme, ne ulazimo u komentarima u polemiku zašto jedna ovakva matična ploča košta ovoliko mnogo. Jednostavno rečeno, sve se na kraju svode na lične preferencije i potrebe. Međutim, ako se prepoznajete u potrebama ekstremnog overclockera i entuzijaste, True Voltition je jedan od najboljih aksesuara koje je Asus uvrstio u pakovanje. Gledano iz te perspektive, Asus True Voltition je zavredneo X Advanced priznanje, ali i naše najveće Extraordinary, iz jednostavnog razloga što ovakvi alati u okviru paketa mogu da odluče da li ste oborili neki svetski rekord u overclockingu. Konkretno, nama će služiti za dijagnostiku i upravljanje grafikona u narednim videomaterijalima, što će dodatno povećati sam kvalitet X recenzija i analiza. Cela recenzija, moramo pohvaliti, je napravljena od strane Gage, od testiranja pa do pisanja cele ove recenzije. I naravno ne zaboravimo epski glas, ali to nije bitno. Moje ime je Kocka, čujemo se u nekom novom videu.